pritisak da se zajednica srpskih opština formira. Sjedinjene američke države su prenele i na Aljbina Kurtija lično. Od svih predstavnika vlasti i opozicije u Prištini jedino on nije bio kod američkog ambasadora na sastanku o zajednici opština sa srpskom većinom. A kako će proteći susret vlasti i opozicije u Beogradu na sednici Skupštine o kosovskom pitanju, o svemu tome ovog jutra razgovaram sa sociologom Vladimirom Vuletićem i sa predsjednikom Libertarijanskog kluba Libeka i urednikom portala Talas Milošem Nikolićem. Oni su moji gosti ovog jutra. Dobro jutro i hvala vam mnogo što ste ovog jutra izdvojili vreme. Gospodine Vuletiću, kao što sam rekao, eto i novine pišu, dakle, Amerikanci su rekli za Kosovo nema ulaska u Savet Evrope dok se ne formira zajednica srpskih opština. E sada, Savet Evrope je trebalo da bude prva stepenica za članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama i da li možda je ovo neki ultimatum Prištini koji bi značio da sve otpada ako ne prihvate američki zahtev? Pa dobro, postoji tu više nivoa, ali ovo o čemu govorite sada je bitno iz jednog razloga što zapravo na Kosovu ili bar deo elite na Kosovu, pre svega Aljbin Kurti, oni oko njega su negde shvatili da je sve ovo što se dešava vezano za Kosovo nešto što je u funkciji stvaranja i priznavanja nezavisne države Kosovo. Dakle, ne postoji jasna svest o jednoj široj slici, ne postoji svest o tome da je uopšte uticaj zapadnih saveznika, Sjedinjenih američkih država i tako dalje na ovom prostoru nešto što je povezano sa mnogo širim i važnijim planovima. I u tom smislu, ono što Amerikanci očekuju od onih sa kojima sarađuju, to je upravo da budu saradljivi, dakle da poslednja reč u tom smislu bude reč Amerikanaca, a ne, dakle nije NATO na Kosovu zato da bi se država Kosovo napravila, nego se stvara i stvorena je država Kosovo da bi se ostvarili širi ciljevi Zapada, između ostalih i NATO. Ako Aljbin Kurti to ne shvata, onda će biti u ozbiljnom problemu. Ali ja mislim da tu sada postoji jedna druga stvar, jer ovo što se dešavalo posljednjih nekoliko mjeseci, pogotovo u decembru, pokazalo je da je taj proces koji je trajao, je došao u ćorsokak. I zapravo sve ovo što se dešava posljednjih mjeseci ili dva je pokušaj da se iz tog ćorsokaka izađe, da se pregovori nastave. U tom smislu stvoren je i ovaj francusko-nemački plan, jeste jedan novi okvir za pregovore. Naravno da je logično da bi bilo kakve pregovore mogli da nastavite i da bi bilo kakvi razgovori mogli da rezultiraju nekakvim sporazumima, mora da postoji jedna osnovni princip, a to je da ono što je dogovoreno da se sprovede. U tom smislu, Amerikanci su toga potpuno svesni, to jeste uslov Beograda da se razgovori uopšte nastave, ali je sada samo pitanje i plašim se da možda ova igra koja tamo postoji, znate, zajednica srpskih opština jeste jedan od kako bih rekao, sastavnih delova Briselskog sporazuma, koji ako se ne ispoštuje, zaista nema ni smisla da o čemu ćemo razgovarati, ako se i sutra nešto što se dogovorimo neće. Ali je sada samo pitanje da li je ovde reč o taktiziranju Kurtija koji na ovaj način igra jednu igru gde bi sam okvir i sadržaj onoga što je zajednica srpskih opština trebao da se relativizuje, trebao da dođe i da to onda bude neka vrsta kompromisa na koji će Amerikanci pristati, ili je naprosto reč samo o tome da on potpuno ne shvata realnost i da iz različitih razloga i kalkulacija sa kojima on računa ne želi uopšte da o tome razgovara. Vidjet ćemo, dakle, to je nešto, ali tu treba biti oprezan. Evropski parlament se prema nacrtu rezolucije koji su juče objavili mediji sprema da pohvali Prištinu za prihvatanje politike Evropske unije prema Rusiji, a isto tako i da pozdravi prijavu Kosova, odnosno takozvano Kosova za članstvo u Evropskoj uniji, kao i dogovor o ukidanju vize za stanovnike Kosova. Tako se navodi. Da li je to signal možda da Evropska unija ipak zadovoljnija Kurtijevim vlastima u odnosu na Amerikance i da li bi možda Evropska unija mogla da se ogluši na neki način o ovaj zahtev Amerikanaca da se prvo formira zajednica srpskih opština pa tek onda priča dalje?
Pre svega treba imati u vidu da Evropski parlament nije Evropska unija i da ne možemo da tumačimo neki nacrt rezolucije kao rezolutni stav Evropske unije po pitanju bilo čega. Dakle, jednostavno i po strukturi Evropske unije i po političkom značaju, po sastavu, to jednostavno nije isto. Mislim da su vodeći akteri Evropske unije na istoj liniji, ja bih rekao, sa onim što Amerikanci trenutno rade. Treba imati u vidu da kad kažemo francusko-nemački plan ili predlog, to možda i nije najadekvatniji opis. Mi sada vidimo da iza tog plana stoji kompletna Evropska unija. Dakle, i one države koje nisu priznale Kosovo. Dakle, iza tog plana stoji jedna Grčka, stoji Kipar. Dakle, to je jedan novi okvir, novi predlog unutar koga se traži da se dođe do kompromisnog rešenja. Verujem duboko da su Amerikanci i Evropska unija na istoj liniji, ali da su Amerikanci preuzeli na sebe ulogu već od prošle godine da ubrzaju ovaj proces, jer oni imaju jedan širi manevarski prostor po pitanju odnosa sa Prištinom. Evropa mora da se ponaša u osnovi statusno neutralno. Evropa jeste domaćin i glavno krovno mesto za postizanje kompromisnog dogovora između Beograda i Prištine, ali Amerikanci, kao je li tako samostalna država koja ima neposredno najveći uticaj na organe u Prištini, ona može i da izvrši pritisak na Prištinu i može na neki način, evo kao što vidimo sada, kao što ambasador u Prištini organizuje i neke sadradne sesije gde se zapravo govori o tome kako može ta zajednica opština sa srpskom većinom da izgleda i tako dalje. To je bitno različito od onoga što je Kurti govorio da je zajednica srpskih opština mrtva, da on o tome nema šta da razgovara, da on traži nekakav reciprocitet u odnosu na položaj Albanaca u Srbiji. Sve to pada u vodu i sad Amerikanci na neki način trasiraju novi put. Mislim da Evropa to prati, ključni donosioci odluka u Evropi to prate, kažem, imajući u vidu i ovaj plan, ali imajući u vidu i šire ponašanje evropskih lidera. Tako da Evropski parlament šalje određene signale, on je sastavljen naravno od političara koji su birani od strane birača u Evropsku uniju, oni imaju svoje očekivanja, oni se rukovode nekim programima i tako dalje. Ne treba stavljati znak jednakosti između Evropskog parlamenta i Evropske unije. Jesu, naravno, važni signali koje treba tumačiti, ali mislim da ovde postoji jedno saglasje između američkog i evropskog faktora kada govorimo o trenutnom stanju stvari u odnosima između Beograda i Prištine. Pomenuli ste i američkog ambasadora u Prištini, Homenijer. On je juče o osnivanju zajednice srpskih opština pričao sa predstavnicima kosovske opozicije, vlasti, nevladinih organizacija, ali jedino Kurtija nije bilo na sastanku. Kako komentarišete to? Pojavilo su medijima takođe prvo da navodno nije bio pozvan, pa posle da jeste bio pozvan, ipak nije prisustvovao. Kako to gledate? Gledam tako što Amerikanci poručuju Kurtiju da će ta zajednica opština sa srpskom većinom da se formira sa ili bez njega. Mislim da još uvek Amerikanci njemu ostavljaju prostor da to može na lakši način da se izvede. Postoji teži način da se izvede. I postoji način da se izvede bez njega. Ali to će da se izvede. Dakle, američki interes je da se to izvede i američka je procena da je došlo vreme da se na neki način izađe malo više u susret srpskoj zajednici, interesima srpske zajednice na Kosovu, jer postoji opravdana percepcija i u delu domaće, ali i u delu međunarodne javnosti, da se previše izlazilo u susret onome što su bili zahtevi Prištine i da na neki način, pošto videli smo da Kurtiju nije uspela ta taktika da on promeni agendu pregovorima i da nametne međusobno priznanje kao ultimativni, jel tako, cilj tih pregovora, Amerikanci su na svoj način postavili tu agendu. Mora prvo da se dođe do toga da se interesi srpske zajednice zadovolje, pre svega kroz mehanizam zajednica srpskih opština koji je definisan briselskim sporazum, pa da se onda ide dalje u ono što se zove proces normalizacije odnosa. Tako da mislim da je tu ključ. Oni mu sada ovim poručuju da mu olakšavaju na neki način, pošto je njegov politički imidž vezan za to da on odbija sve što je do sada dogovoreno na relaciji između Beograda i Prištine, kao jedan tvrd, onako radikalan političar sa dosta isključivom retorikom. Oni mu sad olakšavaju, daju mu izlaznu opciju da na lakši način, jel tako, dođe do tog mehanizma, ali ukoliko on bude terao inat, što se kaže, zapadu i ukoliko ostane tvrdo na liniji, ukoliko čak možda i preti nekim vanrednim izborima, mislim da će to sve više da pogoršava njihovu situaciju i da pokaže do koje mere se oni iracionalno ponašaju zapravo. Jel mislite da je ovaj scenariju moguć, koliko će Kurti da bude istren u toj nekoj svojoj ideji, kakva god da je? Da li mislite da će ipak da
prihvati zahteve Amerike ili možda se desi da ga smene? To ne možemo znati, zato što sa jedne strane, dakle, on mora da razmišlja o svom biračkom telu, a to biračko telo, i setimo se, on je bio pre, ne znam ja, 5 ili 6 godina, tako, on je bio zvezda u usponu, ali još uvek je to biračko telo bilo relativno skromno. On je uspeo da na neki način privuče većinu upravo zahvaljujući tom svom radikalnom stavu. On se sada, pretpostavljam, plaši da će izgubiti tu većinu. A sad tim, ako izgubite većinu, onda niste ni tako više važan sagovornik na međunarodnom nivou. Dakle, to je jedna strana. Druga, međutim, strana je što, naravno, Kosovo je bez obzira na sve još uvek svojevrsni protektorat i to će u dugom periodu i biti. Bez obzira dakle, na status međunarodni, kada kažem protektorat, mislim na mogućnost da se donose, ali većina malih država u svetu generalno na taj način zavisi dakle, od podrške pre svega Sjedinjenih Američkih Država. I ukoliko ne bude dovoljno vodio računa onome što sam rekao, a to je da je pozicija Kosova na kraju krajeva ima smisla za Sjedinjene Američke Države samo ukoliko se uklapa u jedan, ajde kažemo, master plan i ukoliko se ne prave problemi. Amerikanci bolje vide šta su zapravo problemi, onda će izgubiti američku podršku. Naravno, videli smo, imali smo prilike da posmatramo to u našem regionu, da ne govorimo o svetu, kako neki od političara, recimo, setimo se samo situaciju u Makedoniji, gde se za, ali to traži neko vreme, dakle, gde se za nepune 2 godine od, ajde da tako kažemo, vladara koji je bio sa, ne znam ja, podrškom od koliko procenata, desilo da je morao da odlazi maltene u gepeku iz Makedonije, prethodni premijer, odnosno sad već ne znam ja koji, gospodin Gruevski. Dakle, u tom smislu Kurti sada mora da bira između te dve stvari. Moguće da će pokušati dakle, da ovim svojim taktiziranjem učini nešto što bi za njega bio izlaz, a to je da omekša Amerikanci, da Amerikanci prihvate nešto što bi bio zajednica srpskih opština, ali ne na način na koji je to definisano ranije. E sada to ostaje da vidimo kako će i naša strana s tim u vezi reagovati. Jer zato kažem, to je potencijalna opasnost za našu stranu da se u tom taktiziranju Kurtijevo ne desi nešto što će relativizovati ono što je zapravo bio dogovor iz Brisela. Ali ne znamo, mislim jednostavno Kurtija još uvek ne poznajemo. Ono što jeste problem sa njim, to je dakle, da je on zaista pre svega i tako se i predstavljao čovek koji ima tu nacionalističku, tvrdu nacionalističku agendu koja u ovim našim okolnostima balkanskim, kogod ima takvu agendu, date, to vas vodi u siguran sukob, a to je ono što Amerikanci zapravo žele da izbegnu u ovim okolnostima međunarodnim koje postoje, tako da je moguće da će on morati da na neki način odstupi. Kao jedna od mogućnosti se pominje i to da se održi međunarodna konferencija na kojoj bi se od Beograda i Prištine tražilo da potpišu ovaj francusko-nemački plan, a sad mediji su to nazvali kao novi Rambuje. I sada imamo prvi Rambuje koji nismo prihvatili zahteve, gde nismo prihvatili zahteve Zapada, Albanci jesu, mi smo snosili sankcije. Da li bi u ovom nekom scenariju, ukoliko oni ne ispune svoje obaveze, možda oni snosili sankcije? Mi smo snosili mnogo više posle Rambuja od sankcije, nažalost. Nisam siguran da će se ići na model međunarodne konferencije. To naravno postoji kao mogućnost. Ja pre mislim da Amerikancima jeste stalo da sad u ovom periodu, a period neće biti kratak, mislim da će to biti čitava ova godina, da se na neki način i u javnosti Srbije i na prostoru Kosova i Metohije razgovara o tome šta bi bili potencijalni dobici, tako da kažem, od međusobnog dogovora, a šta bi bile i te potencijalne sankcije, odnosno šta bi se desilo u slučaju da se ne postigne sporazum. I mislim da je
kako da kažem, ovaj predlog o kojem se priča i koji je izašao, koji, kažem, treba posmatrati kao evropsko-američki predlog, on, njegova glavna karakteristika, čini mi se za sada ono što smo mogli u medijima da vidimo, jeste da on dosta negde uvažava ono što su crvene linije Beograda. Dakle, nema eksplicitnog priznanja Kosova od strane Beograda i nema eksplicitne podrške od strane Srbije za članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. I to ono što oni, što se često kaže u medijima, teško da ćemo dobiti bolji predlog sporazuma u neko dogledno vreme. Jer mi imamo ovde, ako pogledamo savremenu političku istoriju, situaciju da smo odbijajući predloge svaki put dobili loši predlog za rešavanje različitih sukoba od perioda ratova u Jugoslaviji. Tako da, čini mi se da treba naredni period iskoristiti da u jednom racionalnom i odgovornom maniru razgovaramo o tome zašto je ovakva vrsta sporazuma dobra. Ukoliko ona zaista uvažava te crvene linije koje je Beograd postavio, ukoliko težimo kompromisu, pazite, kompromis je rešenje kojim nisu zadovoljne ni jedna ni druga strana, ali je to presek nekih zajedničkih ciljeva i interesa koji se dostiže zarad nekog višeg cilja. Viši cilj Srbije u ovom slučaju i zašto se teži postizanju kompromisnog rešenja jeste zaštita života i imovine Srba na Kosovu, kao i zaštita kulturnog i verskog nasleđa, pre svega što se tiče položaja Srpske pravoslavne crkve. Viši cilj je ekonomski standard građana. Mi zaostajemo. Nije pitanje da li Srbija može da stane, nego je pitanje koliko će Srbija brže da raste, kako ćemo, na koji način da iskoristimo savremene trendove ekonomske koje se trenutno dešavaju u svetu i da razmišljamo na duži period od 10 plus godina, kako ćemo da ubrzamo rast imajući u vidu koliko zaostajemo i za onim najmanjima u Evropi, usled različitih stvari koje nismo radili poslednjih 30 godina. Tako da sve su to pitanja koje moraju da se uzmu u obzir. Mi ovde pričamo o mogućem postizanju jednog istorijskog dogovora ili prvog koraka ka postizanju istorijskog dogovora između Srba i Albanaca. A to je kičma političke budućnosti za Balkan u narednih 30 godina. Dakle, osnova s jedne strane država Srbija gradi sa državom Albanijom, odlične ekonomske odnose kroz inicijativu Otvoreni Balkan. Mi smo negde, da kažemo, avangarda tog pokreta da se region ekonomski integriše, Severna Makedonija, Albanija i Srbija. I sad imamo zaista priliku da sa kosovskim Albancima napravimo jedan međukorak koji će da podrazumeva da nećemo međusobno naše sporove da rešavamo nasilnim putem, da ćemo zajednički nekako da gradimo tu ekonomsku budućnost, evropsku perspektivu našeg regiona i da na neki način ukažemo na međusobno poštovanje. Nema priznavanja, nema podrške za članstvo u međunarodnim organizacijama, ali jednostavno da gradimo jednu novu atmosferu u regionu koja, kaže, može da bude kičma političke budućnosti za budućnost. Dobro, svakako su rekli, zajednica srpskih opština mora da se formira i profesor, malo pre ste pomenuli baš o tome da ne dođe do toga da se obesmisli zajednica srpskih opština. Pominje se umesto zajednice reč asocijacija. Šta bi to značilo? Da li bi to išta suštinski promenilo? Pa ne znam, moram priznati da nisam video konkretne, dakle, članove tog papira, pa u tom smislu je teško reći, ali mislim da ono što možda nedostaje ovde kod nas, a to je jedno šire uključivanje i nevladinog sektora, ali i stručnjaka, pre svega pravnika, dakle ljudi odavde koji bi dali i jasnija tumačenja, na neki način dali, dakle, i alternativne poglede, ali i predstavljali podršku onome što je pozicija Srbije. Mi ovde najčešće čujemo različite vrste kritika kada se nešto završi i tako dalje, ali čini mi se da ono što nedostaje, to je jedan proaktivan pristup, dakle, govorim sada o ukupnom civilnom društvu, dakle ne mislim tu samo na nevladine organizacije, mislim dakle naprosto i na univerzitet, mislim i na akademiju, mislim na najrazličitije aktere koji bi, kao što vidimo da recimo u slučaju Prištine, tamo postoji, to nisu dakle nužno samo intelektualci, jesu albanski intelektualci, ali vidimo da su se tamo uključile recimo i nevladine organizacije međunarodne. To je ono što mi ovde nedostaje i onda bi, čini mi se, bilo i jasnije i vidjeli bismo zaista koji je to manevarski prostor i koji je to okvir u kome bismo mi mogli da tumačimo šta je šta. Da li je to što
postoji na papiru kao zajednica srpskih opština nešto što je takođe neka vrsta crvene linije. Da li tu postoji prostor za redefinisanje toga koliki je taj prostor i tako dalje. To je ono što mislim da u našem društvu nedostaje. Nije sada, pogotovo znate kada je reč o medijima koji manje više samo prenose ono što kažu zvaničnici, tako da je to nije rekao bih dovoljno. I eto, iz tog razloga verujem da čak i ova parlamentarna debata koju očekujemo zapravo sutra bi mogla da bude, da tako kažemo, korak u tom pravcu. To ne znači da... Baš za kraj, kako očekujete, sudeći po reakcijama opozicije? Pa, nažalost, znate, najbolji zapravo izraz za ono što mi se čini da će predstavljati problem, to je gospodin Boško Jakšić dao u jednoj svojoj kolumni gde je rekao da značajan deo opozicije od Vučića ne vidi Srbiju. Plašim se da je to jedna situacija koju bismo mogli da gledamo i da će zapravo dobar deo razgovora koji će se voditi tamo, biti usmereni, dakle, na ta nekakva međustranačka prepucavanja. Čini mi se da nema dovoljno svesti, se ne shvata dovoljno da ovo jeste jedan moment, dakle, ovaj francusko-nemački plan jeste jedan novi okvir u novim okolnostima, gde zapravo bi svi, ne očekujem ja da sad svi imaju isto mišljenje, ali gde bi naprosto sa tom svešću o tome da je potrebno da se ojača pozicija Beograda, jer svi su načelno za to da se ojača pozicija Beograda, dakle da se na taj način raspravlja, a ne da to bude međustranačko prepucavanje i optuživanje za ovo ili za ono. I vas da pitam kako, šta očekujete na sutrašnjoj sednici Skupštine? Eto, i predsednik je na Instagram nalogu svom rekao da će odgovarati svima, a mnogi ipak ne dolaze zbog dogovora, već zbog samopromocije. Kako vi vidite sutrašnju sednicu? Jedno je to što očekujem, drugo što bih voleo. Dakle, voleo bih da se i vlast i opozicija ponašaju odgovorno i da zaista ovoj temi pristupe na jedan racionalan, trezven način koji će da gleda, kažem, u budućnost. Ali to ne očekujem. Očekujem da će se ipak sve pretvoriti u samopromociju i u sticanje nekih lakih političkih poena, ali ajde, da ostavim mogućnost da će možda političari da me demantuju.